časti kao da sam ja dostojan zadatku. Majke mi, eto. Dragi Marko, dobar ti dan. Dobar tebi dan, dragi moji predivni Leone. Dragi ljudi koji ćete ovo gledati, također dobar vam dan. Dobio sam izuzetno izazovan zadatak od našeg druga Leona da vam pričam jednu posebnu temu. Ali ajde prvo ti, reci koja nam je tema. Boga mi, baš jeste posebna. A, dragi prijatelji, zlatnog doba činitelji, i svega dobroga širitelji, susret sa Markom je kao susret sa suncem. Jer Marko svojim riječima, mislima, pogledima i pričama čarobnim obasjava i osvjetljava naše umove kao što sunce osvjetljava naše tijelo. Čast mi je i zadovoljstvo što ćemo podijeliti vizije i čarobne priče koje nas uvode u zlatno doba čovječanstva. Dragi moji ljudi, ja samo ću vam reći da iskreno osjećam da mi je ovo veliki izazov. Leon je momak pred kojim, ja sam mu to rekao lično, da osjećam, prema retkim ljudima, ja osjećam baš prema ljudima poniznost. Znači, ali to je ovaj momak ovdje iza kamere, koga retko viđate, ali danas ću da ga snimim. Da, ga bar malo pokažem kasnije. I jedna moja prijateljica, znači, to je takva čistota, to je takva ljubav, takva razdraganost, takva lepota životom koja zarazi. I kao što virus može da zarazi, tako da ja često kažem neka ovaj virus ljubavi nas zarazi, virus mira, virus božanske ljubavi, i on se tako podjednako brzo širi. A ovaj momak koji vodi ovaj kanal, ja to želim da kažem, zaista je on rođen, zaista si rođen da vodiš zlatno doba. I hvala ti što si baš mene odabrao da i na ovu temu nešto kažem. Zaista mi dolazi to biti da li sam ja dostojan. Ali čim sam tu, znači da jesam, ali ja sam čovjek i malo pre sam ispričao jednu priču i tako. Ti si rekao kao, kako to sada ljudi, mi da krenemo ka tom nekom zlatnom dobu koje mi negde osjećamo da postoji, verujemo da to negde dolazi, čuli smo te priče, raznih priča ima. Sad s jedne strane u našim životima, ko se malo bavi ljudskom svešću, tu se svakakve stvari dešavaju, svedočiš čudima, ali ako primetiš malo kao planetu, vidiš da se svakakve stvari dešavaju, pa sad kažeš, pa čekaj, je li to zlatno doba? Mislim, ovi jedni drugi ubijaju, žao mi, oprosti moj. Znači, mislim, to nije sigurno zlatno doba. I ti si rekao, kako to nekim konkretnim koracima? Jeste. I kako baš ti vidiš to? Jasno, savršeno, i baš ti hvala na tom pitanju, jer a mene često zovu kao jednostavnost, naš majstor jednostavnosti. I ja, obično, šta god da je u pitanju, koje god da je u pitanju, prvo bih postavio pitanje, pa dobro, kad kažeš sebi šta je to znatno dobro, kako bi trebalo se ponašamo, brate mili, deluje teško, jer nam je daleko. Deluje nam da je daleko, u nama. To nema nigde ništa van nas i onako je u nama to zlatno doba. Ali, ja bih postavio pitanje šta nije to zlatno doba. Meni to mnogo je lakše, jer sam prosto u ovom fizičkom okruženju. I mogu bi da kažem ono prvo šta nije zlatno doba. A to je tretiranje, to je ta sebičnost, to je jurnjava, pohlepa, haos, mržnja prema braći i sestrama, koje mi na najdubljem nivou sigurno jesmo. To je zavisnost nas lično od svega živoga, znači od razmišljanja na prvom mjestu. To je izvor svih problema, je zavisnost od razmišljanja. Jer sve ostale zavisnosti su refleksija toga kad mi stalno mislimo da treba da razmišljamo. Mi mislimo da je to dobro da radimo. To nije to osnovna funkcija čovjeka. Ako si ti mašina, kompjuter, onda da. Ali da li si ti, čoveče, predivna dušo, mašina, koja samo se kreće kao mašina i razmišlja, ili si ti duša koja je stvorena da voli, da donosi mir i blaženstvo svojom pojavom?
Ovo pričam i sebi, da znate, podjednako kao i vama. Jer to je samo moja vizija, je tako, zlatnog doba. Znači, šta nije zlatno doba, to je sve ovo. To su ta takozvana sećanja koja se ponavljaju. Naši doživljaji prethodnih trenutaka i na osnovu kojih mi ponašamo se danas. Ali onda šta bi bilo zlatno doba? To je mir, na prvom mestu mir koji prevazilazi svako poimanje. To je, udahnem i znam da sam dovoljan, da je Bog tu u meni, nije nigde tamo, negde daleko od mene. Taj Bog nije onaj koji kažnjava. To je nezlatno doba. Taj Bog koji kažnjava je kreirao ovo sve, mislim, koji je živao u nama, negde taj program koji govori Bog nije ljubav. Znači, svest o tome da smo dovoljni takvi kakvi jesmo, da ovaj trenutak, čuli smo to kao sadašnji trenutak, je savršen. Ali šta to znači da smo mi? Da smo mi savršeni za ovaj trenutak. I da se do tog zlatnog doba putuje tako što prihvatamo upravo te svoje nesavršenosti koje su sada. I sad bih ispričao baš ovu pričicu koja mi došla pre nekih mjesec dana. To je bilo potpuno fascinantno način. To nikad nisam razmišljao o tome. Znači, jedno večer sam vodio u nekom svom programu meditaciju, molitvu na temu. Ima ta jedna molitva koja kaže: Isusova krv čisti moje telo, Isusova ljubav ispunjava moje srce, Isusova svetlost osvetljuje moju dušu. Također bih rekao, nekad ranije, ja kad bih pomislio Isus Hrist, znači to je sve žrtva, mučenje, maltretiranje, bio sam pun raznih programa. I tako kad vi budete čuli reč Isus, možete reagovati kao, ne, sad. A možete to doživjeti kao čistu ljubav. I ako niste, predložio sam svom prijatelju, ako niste vi, pročitajte knjigu Koliba ili film Koliba, možete da pogledate. Eto vam uvoda jednog u vaše zlatno doba, u vama. Ono može biti sada. Ono u nama živi sada. 100%, mislim, ja sam svjedočio tome mnogo puta. I na ovoj kameri što piše tvoj 5D, meni često kaže, ti si u tom 5D. Ja ne znam šta je to 5D, ali nema veze. Ali to kada teče život, to je to. Znači, priča je sljedeća. Vodio sam tu neku meditaciju, molitvu, tu sam izgovarao te reči, završilo se to i pred spavanje, nemam pojma zašto, kao, ali vidite, to je to, kada čistiš, dođe ti ta misao inspirativna. Umjesto sećanja radiš nešto novo, a ne znaš ti zašto radiš. Samo, to kaže, kada čistiš, i to je put do tvog zlatnog doba, kad kažem čistiš, mislim, da li je to meditacija, da li je to molitva, da li je to tvoj neki, tvoj ples, šta god hoćeš, disanje, da se vratiš u sadašnji trenutak, da otpustiš, ali to nije lako, kompletnu prošlost i sad kažeš, što je lepo ovaj trenutak. Kad si u tom stanju, ti si u zlatnom dobu svog bića i tada primaš inspiraciju ne znajući. Primaš od Boga inspirativnu misao koju ti kaže, ajde, kaže Marko, pogledaj nešto o toj ikoni Isusa Hrista. I odim na internet, tamo nešto gledam. Sad tu imam, mislim, ima ih koliko milijardi, tako. I sad ja nađem neku kao, i zamislite, na jednom oku, jedno oko Isusovo je kao savršeno, a drugo ima neku kao malo onako zadebljanje. I sad ljudi misle, to je, piše tamo kao greška na ikoni, kao šta je bre ovo? I on rekao, dobro, i sa tim mislima odem na spavanje. Mislim, prosto otpustim sve to i odem na spavanje. Ujutro se budim, sad tako, to je sad, ta tema je tako. I znamo da ono što se dešava u nama, u našem umu, ta neka nečistota ili čistota prikazat će se u našem narednom danu. Ja sad šta se prikazuje u mom danu? A baš sam posvećen, je tako, tome. Prikazuje se da ja ustanem, ja primetim kao na levom oku kao neko zadebljanje. Ja rekao, šta je bre ovo, čovječe, nisam imao 10-15 godina, ono što kažu čmičak kao. Šta je sad ovo, ako to bude krenulo, to će me zaboleti baš puno, ne znam kako to da rešim sad to. Obično to mora da se desi i traje. I sad, ja ovako, kao još plus, zvoni mi telefon, a pustio sam baš ovaj film koji sam pomenuo, Koliba. I tu se pominje tako Bog i u muškom i u ženskom obliku i svašta nešto. I jednom momentu ja kao krećem, zvoni mi telefon. Pauziram na taj film, krenem, telefon, javim se, spustim slušalicu, pogledam i u titlu piše Samo Isusova krv. Ja sam film gledao 10 puta, ali nikad nisam na tom kanalu i tu nikad nisam vidio taj prevod. Jer to je neki hor koji peva u crkvi, dečan, deca neka, i to se čuje u pozadini. I zaista nisam nikada čuo da oni to pevaju, zapravo, a stvarno pevaju. Samo Isusova krv.
Ja gledam, rekao je, ovo moguće. I odem tog momenta da vidim na internetu šta piše ono ikoni, jer se setim tog momenta da je njemu kao desno oko bilo savršeno, a levo ne savršeno. I tamo piše, ne, nije to pogrešna ikona, baš takva je zamišljena da se radi, jer desno Isusovo oko podsjeća na božansko savršenstvo u nama, i levo oko, na, čak i kod njega, a to je mnogo važno da znamo, da je on bio čovjek, i da i kod njega postalo ljudsko nesavršenstvo. I da se do tog takozvanog savršenstva stiže stalnim prihvatanjem tih naših malih nesavršenstva. Ili velikih nesavršenstava, nažalost. Ali to je put za mene do tog zlatnog doba. Sad ćemo malo to konkretizovati, ali to je zaista, ići ćemo u te jednostavnosti, ali ovo je mnogo važno da ispričamo. I također bih pomenuo drugu stvar. Dočekao si me ovdje tako nasmejan i pričao si mi o jednoj gospođi koja živi na način da do 4. godine nije jela ništa. A znate, ja često pominjam to, dođi k meni kao dete, Bog reče. Pa imam onu majicu, budi kao dete, Bog reče. Međutim, i ja ponekad kao, pa da li je to, znaš, mislim, toliko sam čuda doživio, pa se nekad zapitao. A ta neka žena koja ono, ne mora da jedem, reč uveče, kaže, kad sam počeo da jedem, je to bilo dosadno. E sad, ja svjedočim i dan danas kako izgleda kada mi svoju decu, kako rekli su nam doktori, moraš ovo, rekli su nam ono. I znam da vam nije lako, posebno, ja nisam roditelj, ali mogu da zamislim. Kad bi ja bio otac ili majka, znači prosto, pa sad plašim se, pa šta će biti s mojim detetom? Pa šta ću ja sad ako on se ponaša drugačije nego ostali, jel tako? Ima toliko tih pravila. I toliko je toga nabacano na naše zlatno doba u nama, da puno toga treba da se otkloni, raščisti, oslobodi, da bismo mi došli u te naše, one istinske suštine koja bukvalno samo jeste. I kad se na tom mestu ja jesam, vi ste reprezentacija Boga u ljudskom telu. Jer ne kaže ono, ja jesam onaj koji jesam. Čim nešto dodaš tome, više ti sada igraš neku drugu ulogu. I okej je, ali to je to. To je mesto gde se samo bivaš i zaista ne moraš ništa da radiš, samo jesi, sve se samo namešta oko tebe. Namešta se jer si tada u svom potpuno potencijalu svog bića. I sada čujemo tu priču drugu koja mi također uvodi u zlatno doba, a to je to naše unutrašnje dete, davno zaboravljeno. Izgubljeno. Uplašeno, napušteno naše dete koje je došlo se igra, raduje i donosi lakoću postojanja, tok. I ta pričica ima u toj nekoj mojoj knjizi, drugoj, i Bi svetlo se zove ta druga knjiga. I kaže, nikad ne zaboravi da se igraš. Pred susret sa Leonom, kao što on na svoj način čisti, ja tako čistim. Da sve bude, da kažemo, onako da teče. Jer sam svestan i dalje da postoje neke nesavršenstva u meni. Razumijete, dakle meni osjećaj da sam ja dostojan, da sam ja 100%, što bre, normalno, znači samo slobodno opušteno, ali ja sam čovjek, još uvijek sam, apsolutno, još uvijek i takako sam čovjek. Znači, i tako raščišćavam da se to sve nekako ustadi i namesti i ta čarolija božanska da se odvije sama. I naravno, pred sam dolazak, jedna devojka koja prati moj rad, otvara moju knjigu, ona to čita i meni pošalje. A priča je, nikada ne zaboravi da se igraš. Ta priča je nastala tako u nekom mom dubokom kontaktu sa tim unutrašnjim detetom koje meni kaže. Ti si mene davno zaboravio. Je li tako? Što je istina. Ja sam u jednom momentu potpuno zaboravio da se igram i radujem. Pred 7, 8, 9, 10 godina prijatelj mene pitao, kako se ti, Marko, raduješ? Došao sam na radionicu duhovnog rada i rasta. Ja sam mislio, šta sad, što je to važno, bre? Daj ti meni neke nove stvari da pročitam, pa ću ja to da primenim, pa ću da budem, ne znam, car, razumeš? Što više znam, onda sam bolji, znaš, onda će Bog da me voli kada budem znao više podataka i više knjiga pročitao. I na kraju sam to bacio sve u kantu, razumeš? Jer u ovom detetu su sva znanja ovog sveta, ali to je to čisto božansko dete. I ona meni kaže, znaš, ti si mene zaboravio. Kad si počeo da se dodvoravaš, kad si želeo da se dopadneš tati, mami, nastavniku, učitelju, devojici, drugarima, tog momenta si ti zaboravio na mene. Ti si počeo njima da se dodvoravaš, da se zaslužiš njihovu pažnju i ljubav, a na mene si zaboravio. A kaže, a imao si sve što si želeo. Kako? Što zamisliš, što se dešava? Koja je to bila magična reč koju si koristio, kaže? Kao bajagi.
zamisliš i dešava se. Kao bajagi. Tom detetu u meni, ali vama sigurno, nije trebalo, ne znam, da imate najnoviju igračku, vi zamislite avion od... Ne, ovako uradiš. Je tako? Ne treba ti čak ni papir, ne treba ti čak ni olovka. Ti ovo uradiš i odletiš. Ili ne, šta god uradiš, zamisliš i dešava se. Međutim, kad si u tom 5D, kad si u zlatnom dobu, kad si u unutrašnjem miru i ljubavi u sebi, ti zaista zamisliš i dešava se. U fizičkom svetu. Ti kao, je li ovo moguće? I tako ja često, ovako, zine, kao, Bože, je li ovo moguće? To je vrlo često. Ako zinem od, ovo je nemoguće, ali moguće ipak. Jer je, toliko je ovaj fizički svijet deluje stvarno, da to kao deluje nemoguće. I dakle, kaže taj mali moj, kaže, slušaj sada, pitam ga sa šta bi mogli sljedeće. Kaže, slušaj sada, ajde prvo se vrati u scenu, ne znam, imao toliko godina, neki rođendan. I ja sad stvarno vidim na tom rođendanu neki sef iz banke sam dobio. Ono, ovako predavno se pojavlja slika kao on otvara taj sef i dosta se nalazi zlatno jaje. Znate često da taj Isusova svetlost i kažu zlatna svetlost. E, sad kaže, stavi to zlatno jaje, evo ti, kaže, meni on stavi zlatno jaje u srce. I kaže, sada nosiš zlatno jaje u srcu, a sada nađi onog drugog Marka kojeg je povredila neka devojčica tada i tada, njemu stavi zlatno srce, vidi šta se dešava s njim. I sad gledam tu scenu. To se sve dešava, naravno, u našem umu, je tako kobajagi. I sad kako sam ja stavio zlatno srce tom dečaku Marku, koji ima, ne znam, 16-17 godina, sada ono jedan put uvako si, jer više ne pati zbog toga nečega što je bilo, znači, pre 30 godina, 20 godina, nema veze. E, a sad kaže, sada samo hodaj ovako svojim danima i ubacuje zlatna srca, isto kako imaš beskonačno u ovoj ovde, samo uzmi ovako i ubacaj ljudima u grudi. I ništa, to ti je to što imaš da radiš. Samo voliš ljude, razumeš? Mislim, ja to naravno znam i već sam, ali ovo su tako te duboka stanja. I sad pazite ovo. Ja imam tu rečenicu. Kad sledimo svoje srce, živimo raj na zemlji. Često pominjem taj Ho'oponopono i tog zaista na izgled blesavog učitelja Hugh Lena koji je tamo ušao u, kao ono, nagrada za njegovo bivanje, bilo je da ga smeste u bolnicu sa psihijatrijskim i manijakalnim ubicama, gde je on kontinuirano radio samo u sebi, šta je to u meni, pa primećujem ubice, silovatelje, takve i takve ljude. Stalno je radio na sebi, u sebi, nije ništa imao ošte biđao se jedan na jedan. I to je dovelo kroz nekoliko godina da se umiri cela bolnica, da svi ljudi koji su bili osuđeni doživotne smrti, da prosto neobjašnjivo budu otpušteni kućama i oslobođeni, da jedan čovjek bude prebačen na drugu bolnicu i da se bude bolnica zatvorena. Zašto? Jer je čovjek stvarao raj u sebi. Prihvatanjem ne raja spolja, jer znao je da ne postoji spolja, da sve što doživimo je apsolutno možemo doživjeti samo iz nas. To su toliko sad sve dublje i dublje, ja imam te spoznaje koliko je to apsolutno sve u nama i da sve što doživljavamo apsolutno ima tačka koja je u nama povezana s tim. Makar je bio najudaljenije u kosmosu, to je to. I on je to sve prihvatao tako i u sebi čisti. Kako bi on čistio u sebi, menjala se ta fizička stvarnost. I on je sam govorio, kaže, mi sam da nastavimo ovako da čistimo, pa neće biti dovoljno, verovatno, bar ovaj jedan život. Tako da, kad će doći to, neću se vezujem ni za to. Ali to je taj rad. Šta je to u meni, pa ja primećujem nešto po znacima navoda. Prljavo, uđem u sebe, rašistim u sebi i to nije dovoljno. Drugo je da se ponašam u skladu s tim. Ono što si ti pitao, kako da se čovjek sad ponaša u ovoj situaciji, u ovoj situaciji, u ovoj situaciji. Meni čišćenje donosi jasnoću, ako imam dilemu, sad imam dilemu, znači šta je pravo? Šta je pravo? Ne znam. Uđem u sebe, pronađem svoj odgovor i onda sam dužan prema sebi i Bogu da se ponašam tako, što koliko mogu. Naravno, čovjek sam, podsjetimo se da jako je teško nositi teret savršenstva. To je jako teško. Eto. E sad ti možeš šta god želiš. Ako, nadam se da nije bilo dosadno, meni je bilo zanimljivo. Svaka riječ i sve što si rekao, obe priče su toliko jedinstvene, toliko posebne, jer naglašavaju sve ono što duboko u sebi nosimo. Svu istinu i svo suštastvo bivanja na zemlji. I savršeno i nesavršeno. Kad si rekao još, kad si baš završio sa ovim ponašanjem, ajde da možda kroz ovaj razgovor stvorimo još nekoliko divnih vizija zlatnog doba.
Kakav to odnos, pošto si govorio sada sa, više sa odnosu prema sebi, uh-huh. odnosu u sebi. Jasno. Kakav to odnos trebamo imati prema drugima, odnos muškarca prema ženi, odnos žene prema muškarcima? Opet ćemo krenuti iz toga, samo osoba koja ima unutrašnji mir, znači on, mi smo dužni prema sebi da pronađemo prvo taj svoj mir. Iz tog mira dolazi jasnoća, a ta jasnoća nam donosi onda kako hoću da se ponašam tada i tada i tada. I iz tog stanja našeg mira, tu možemo da, znači prosto bivamo to što jesmo. Ja kažem ono često ljudi, radi ono što ti se radi. I u svakom situaciji će to biti individualno. Kada, apsolutno na prvom mjestu mora biti poštovanje svega što postoji. I opet, i to je samo rečenica, da li to znači, sad ne smijem da gazim jer možda mrav prolazi ispred mene, sad to ćete vidjeti gdje ćete vi postaviti granicu. Postoje neki tamo ljudi u Indiji kojima je to praksa da ne smiju da zgaze ni mrava. Stavljaju peškir pa pređu preko potoka i tako, znači, to za mene nije. Ali, znači, eto da idemo da u tom smeru. Poštovanje svega što postoji. Evo i da kažemo sebi, kada bih ja sada poštovao sve što postoji, kako bih ja živeo ovaj dan? Kako bih se ponašao, eto, prema sebi, a potom drugim ljudima? Dakle, na prvom mjestu, poštovanje. Setim se, ovo je druga duša, ovo je moj brat, ovo je moja sestra. To je vežba. Posebno ako nismo dugo živi u tome, mislim, kakvi, znači, brate, baš me briga za tebe. E, tako sam ja živio do pre 10-15 godina. Svi su bili, nisu ja. A ima ta, evo sad ću se na tu drugu priču podsjetiti malo, samo ta, to je san. Jutro smo i to došli da napišemo svoj dnevnik. To je bio jedan san pre jedno 2-3 godine, kada sam pred spavanje pročitao neku tamo poruku iz knjige i tamo kaže, Bog ima, svako od nas ima jedinstveni alat za komunikaciju sa Bogom. Jer smo svi jedinstveni i baš ovakvi treba da budemo. Razumite, svako od nas treba da bude ovakav kakav je sada. On ima svoj jedinstveni alat, ali treba da se obrati tome u sebi. I ide noći, ja tako zažmurim i sanjam, opet je to preko tog mog deteta koje se tako igra, znači to je ta igra, mnogo je važna igra, to je mnogo važna opuštenost, jer ja smatram da taj Bog ili kreator se igra života. I meni kaže, I enjoy the game of life. Ja uživam u igri života. Tako meni Bog kaže. I onda ja, znači, ako hoću da budem to koji on jeste, ja da se isto igram. Tako. I ja tako zamislim, dok sam još vozio kola na putu, zamislim Boga kako li on sada izgleda. I on je kao neki kuvar koji je nešto u kuhinji. I ima neki lonac i sad ko tu su čude za mene i moje unutrašnje dete. E, te noći, znači kad sanjam, sada sam u snu, ja sam stvarno u velikoj kuhinji nekoj. I samo smo ja i neki veliki... Mislim, onako sa bradom i sa pidžamom. Šalim se, znači, prosto kuvar. Nije imao pidžamo, nije, znači, nego prosto je samo... Ja znam u snu da je to Bog. Ja kažem, šta radiš to? A on ovako sprema, meša nešto u loncu i kaže, spremam ručak. I ovako uzima kao neki začin, onako, i začinjava taj lonac, onos tu hranu. Ja gledam i kao, gledam ovako, i drpim mu... šta je to? On kaže, on kaže, šta je to? On kaže, pa to je začin koji najbolje čisti, ali ljudi ga često izbjegavaju. Ja drpim to u snu i pogledam brzo šta piše i piše Advaita i ja se probudim. Čak sam možda i pričao nam po tebi, ali i pogledam na internet, brzo ustajem, 3 sata i 3 minuta, brzo na internet šta piše Advaita, znači, ja, to je hinduistička reč koju sam ja čuo pre 6-7 godina naput, nikad više, znači, mene to čak nije, ja sam jedno sa svime. I sad vraćamo se na ovu priču malo prije. Kako bih se ponašao kada bih znao da sam ja jedno sa ovom ženom koja prolazi, sa ovom travom ovdje, kada bih znao da sam jedno sa ovim drvetom, kada bih znao da sam jedno sa prasetom ili jagnjetom ili ribom ili tako dalje, kako bih se ponašao? To ne znači to ne smije da bude moja hrana, ali kako bih se ponašao? Da li bih imao poštovanje? Kao oni Indijanci, često njih pominjem kao neki, možda za mene su, mnogo volim to njihova učenja, koji bi se molili duhu životinje, molili bi svetom duhu da pošalje životinju koja je dovoljno stara, koja je spremna da bude odstranjena, da bi bila njihova hrana, jer oni nemaju više druge hrane, zima je i tako dalje, i sa poštovanjem
Znači, oni ubiju to životinje i kažu hvala ti što si došla da budeš moja hrana. Ali onda oni ne idu i... Znači, eto, to ne je bilo znatno... To onda, to redom, to ne je bilo znatno doba. Tako, ovo je znatno doba. Znači, poštovanje. Također bih htio da kažem, u nekim prethodnim sada mjesecima, imao sam priliku da prisustujem nekim ceremonijama sa svetim biljkama iz Južne Amerike. I tu sam mogao da osjetim na dubokom nivou dah majke zemlje i kako ona diše sa nama. To bi opet bilo, znači, da malo oslušnemo, jer to može da se osjeti, ne moramo da osjetimo skoro, ali da samo zamislimo da ona diše, da ona živa. I zamislite da ona stvarno živo biće. I zovemo je majka, neki je zovu majka zemlje. Dala nam je sve, dala nam je travu, vodu, drveće, jagode, krastavce, paradajzeve, ljude oko nas. Zamislite, naše telo, srce, pluća, sve. I kažemo, aha, to mi dala majka zemlje. Kako bih se onda ponašao? I to onda već povlači poštovanje, čistota, iskrenost. Na prvom mjestu, posle tog poštovanja, mora biti ta iskrenost. To je podjednako. Znači, iskren prema sebi, iskren prema tati, mami, sestri, partneru, muškarcu, ženi, detetu. Iskrenost. Iskrenost najbolje čisti. Ja znam da je to neprijatno. Ako nismo navikli, sad jedno je kad ti stalno si iskren, pa ti je to postalo kao praksa. Ali kada nismo iskreni, mi uvek šaljemo poruku koja je miksovana. Mutimo sopstveni život, mutimo svoj izraz i mutimo sopstveni život. I to onda nije zlatno doba. Tako? Znači, ako ja nastupim i dođem, kažem, to sam radio, ja znam kao, pa samo bih ja... Neću mnogo da slažem, samo malo, ta bela laž. Znači, samo da ti nešto kažem, da bi ja nešto izvukao se. A u stvari se plašim neprijatnosti. Ako budem bio ono što trenutno jesam, kako ćeš ti reagovati na mene, kako ćete vi reagovati, kako ćete vi reagovati na mene, i da ćete reći, ti, mi te ne volimo. I zbog tog straha sam u stanju da se dodvorim vama, umjesto... Bogu u sebi koji kaže, ja jesam onaj koji jesam. Wow. Svaki put kada slažem, ja Bogu u sebi kažem, meni je važnije da se dodvorim okolini nego Bogu koji je u meni. Ovo sam sad trenutno malo dublje doživio. Ja sam ostao bez riječi. Koliko je moćno i jako i važno. Da, ovo baš... Ok, htio sam da kažem, da se vratim na taj dah majke zemlje. Znači, to je fascinantno. Bio sam baš u specifičnom stanju, ne kažem da to svako treba da radi, ja sam ostavio da treba. I to se radi noću i to su tako mala sveća tamo. I pazite kakvi su to uvidi bili. Znači, eto pričamo sad neku priču koja možda nije možda direktno sa ovim povezana, ali ima veze. Znači, osjećam, moja majica se ovako kreće kao sa mojim dahom. Ja, svi u prostoriji dišu kao jedno i čuje se dah majke zemlje. Ja znam da mi svi dišemo kao... sa njom. Kad ona kaže, sada izdahni, sada svi izdahni. Ja gledam u majicu svoju na kojoj su neka pera od one indijanske kao poglavica. Ja vidim, pera na mojoj majici su živa. Ne samo da su živa bić, nego to je ono što sam davno, da je sve živo. E sad pazi ovo, kad bi znao da je sve živo, da je sve kreirano za tebe, kako bi se sad ponašao? E, i onda idemo sa tim. Evo, ajde da budu, znači, vrlo jednostavni koraci, neka bude, pre nego što kreneš u susret sa bilo kim, ima taj, evo, to je praksa koju ja radim već godinama. Pre nego što krenem se susretnim sa čovjekom, u sebi kažem havajsku reč aloha, koja znači biti u prisustvu Boga. Ali u biti u prisustvu Boga tamo, u osobi, tako, u vama. I to, znači, pre nego što krenem u bilo šta, pošto sam još uvijek u ovom stanju, ja se toga setim i naša srca se povežu. Ako se naša srca povežu, verujem potom da ću biti najmoguće bolje osoba, ja prema njemu i on prema me, i da vidim šta će da bude. Eto, to bih rekao, to je korak koji mogu da učinim. I onda iz toga dolazi svesno ponašanje, znači, kažemo sad svesno ponašanje. To ne znači svima dozvoljavamo da se ponašaju kao
ja sam bezuslovna ljubav i možete gazite po meni. To je mnogo važno i sad to je putovanje. Evo, ovo je to su te takozvane zdrave granice. Mnogo važno. Ja nisam znao ranije šta znači ta bezuslovna ljubav. Opet to samo reč. Taj, što kažemo, Bog ili bezuslovna ljubav, to je nematerijalna energija koja voli sve nas beskonačno. Možemo da ubijemo 100.000 ljudi i opet će nas voliti. 100%. To nema šanse da nas ne voli. Ali mi ćemo imati posla da sa tim da se bavimo šta smo mi napravili. Jer to naša duša pamti i kaže, a vidiš, bio si grozan prema ovome, sad će da to moraš da doživiš, da vidiš šta će radiš s tim, razumiješ? Da vidiš kako je bilo ono što se ponašao prema nekome, tako i tako dalje. Ali evo da vidimo kako bi mogli da se ponašamo u zlatnom dobu. Kad ja vidim, pomislim na zlatno doba, ja zaista vidim ljude koji su zagrljali. Već sam više puta prolazio kroz te proces i usput znam da to radi. Ti si rekao kako možemo ovime da mi ga približavamo sebi. Što je lakše da ga osjetimo, to je bliže. 100%. Što si bliže u svojoj lakoći, igri, to što si, što više vidiš, da se zaista da mi ljudi grlimo i družimo po cijeloj planeti Zemlji, da smanjuje se broj fabrika, da mnogo više podsjeća ono doba korone, kada su svi ušli, da kažemo, kad su životinje prišle obalama, nemam pojma šta su tamo pričali, čist vazduh odjednom i tako dalje. Mnogo više podsjeća na to. I zaista, evo ti se, ja malo se okrenem, znači muškarac, žena. To bi bilo sada, šta bi značio, to je često, to je recimo jedan od glavnih zadataka mojih za ovu godinu, jeste sveti muškarac. Ali opet, kako ga ja doživljavam. Jer mora, šta je taj pojam, sveti muškarac? Ja kad pomislim sveti muškarac, on treba da bude snažan, čvrst, jasan, a opet, na prvom mjestu mora imati slobodu, ljubav, lakoću, opuštenost, igru, ne sme nikad zaboraviti. To deluju vrlo visoka dostignuća, je li tako? I to je teško ako pomisliš kao, kako se to dostiže, jao, šta treba da se dogodi, sve treba... I super je ako to shvatiš kao avanturu svoje duše na kojoj putuješ. I kažeš, aha, wow, vidiš šta sve mogu još da postanem na ovoj planeti. Kako mogu kroz igru, svestan da je potrebno samo da pravim jedan korak dnevno ka tome, iznutra, da to postanem. Ja postajem nešto. Eto, rekli smo sveti muškarac. Hoću... Znači, kako se on ponaša? Pa eto, isto. S poštovanjem. On vidi neku ženu, na prvom mjestu mora biti to poštovanje. Mora biti iskrenost. Svest o toj duši. Znači, na prvom mjestu se poveže. To ne znači nema strasti, nema ono kao bezobraznog ponašanja i tako da. Nego samo to mora biti na prvom mjestu. Ja znam da si ti duša, ja sam duša. Dobrodošla u moj svet. Zagrlje. I šta hoćeš da pravimo i da radimo. Suprotno bi bilo, ja te zloupotrebljam, iskorištavam, u sebi imam misli samo što pre da te iskoristim, jer tako, to je isto i za bilo koji drugi odnos, jer tako. Šta bi bila na sveta žena? Nežnost, toplina, zagrljaj, majčinstvo, razumevanje. A i ona mora zadržati svoju igru, lakoću i u oba sektora moraju postojati te takozvane zdrave granice. A šta bi bile zdrave granice? To sam negde pričao i to sam učio. Zaživljenje na zemlji. Zaživljenje na zemlji. Nije sad, mi smo svi duše, mi smo svi beskonačne duše prepune ljubav. Za život na zemlji. Opet radimo proces. Kažemo šta je to? Kad vidimo da nas neko recimo povređuje, jedan put, dva put, tri put, četiri, pet put, da li ćemo da to dozvoljavamo i dalje? Ili ćemo se zapitamo, kako se ja osjećam? Evo, ja sam, evo ovo ću primjer jedan izneti. Imao sam situaciju da neka starija osoba od mene, mene vređa, na primjer, na neki način. I sad ja naučen sam da poštujem, jel tako? Poštujem, ali sad pitanje je šta poštujem, razumijete? Znači, sad, gde je granica toga? E, to je isto važno. Zato je ovo važno da se kaže. Znači, poštovanje, iskreno, sve ono, ali gde je granica toga? Da li treba da me neko gazi, a ja da njega i dalje volim? Ili da kažem, čekaj bre čoveč, ne može. E, znači, taj mene vređa i ja onako ćutim. Znači, ćutim, ja sam dobar. Znači, primim to sve što to čujem, je tako? I to mi utiče na moje raspoloženje. Bio sam fantastično se osjećao posle 5 minuta toga, naravno nikome to nije prijatno, ja ustanem kao, ajde, nisam ništa odgovarao, nisam baš bio ja isti kao taj čovjek, međutim, bez obzira, to je mene bar malo poremetilo.
Posle 5 minuta mi se s prijateljima, ja se družim i mi se smijemo i super, sve to. Ali ja nastojim da svakog dana učim iz svojih iskustva. To je rečenica koja mi je stigla od Boga. Uči iz svojih iskustva. I to je također put ka tom našem zlatnom dobu. Ja pre nego što legnem da spavam, kažem, dobro, kako sam se osjećao u tom trenutku? To me uznemirilo. Čim me uznemirilo, znači imam da naučim nešto. Pa ja sam tada bio osoba koja poštuje stariju osobu, ali ta osoba mene vređa. Nema veze što je starija. Kako se ja osjećam što me taj... Pa ja se osjećam uvređeno. Ja se osjećam uvređeno, a sedeo sam tamo. I što onda se pitam, pa koje verovanje ja imam ako tako se ponašam? Kako se ponaša ta osoba? Pa ona veruje da mora da čuti i trpi. Ako se tako ponašam, takav ću život kreirati, takav deo osobe. Ako ja to ne integrišem, ja ću taj nastaviti, tako se ponašam. I ponovo kad bude taj, opet ću da isto... Meni moje biće poručuje... Nije ovo zlatno doba. Ti nisi tako ponašajući se zlatno doba. I kažem, dobro, kakva osoba želim da budem? Želim da budem jasna, stabilna osoba koja ne odgovara toj osobi. Znači, ali koja kaže, izvinite, ja ovo ne moram da slušam. Ja ću da stavim tamo i ću da čekam dok vi završite što imate. Kakva je to osoba? Jasna, sigurna, stabilna, koje verovanje ima. Jeste to starija osoba, ali ja poštujem svakoga kao čoveka i dušu. Ako me ne vređaš, imaš pravo, slobodno, sedi tu, daj da pričamo. Ako ne, možda imaš, kako god hoćeš, uniformu ili zvanje, doviđenja, prijatno, za mene važi pečat tvoje duše, to je u srcu. Ja to prema tome biram s kim ću se družim, s kim neću na ovoj planeti. I to je put. I tim primjerom, bivanjem ono što jesam iz dana u dan, svakodnevnim učenjem naših lekcija, koje se stalno dešavaju, ja postajem bliži tom sve čistijem tom svom ja. I tako sam ja primjer, ovo govorim ne lično ja, nego tako smo mi primjeri svima. I onda kako mi dobivamo sve više te neke radosti, lakoće, igre, onda dođu ljudi, mira, dođu i pitaju, ej, a kako ti to? Znači, nije zlatno doba, vi treba da se promenite, uzmite knjige, pročitajte, a jeste zlatno doba, šta je to u meni, pa je ovo neprijatno, ja to transformišem u sebi, postanem to, i onda ovi dođu ljudi, kažu, vidi ovaj, miran, zadovoljan, kako ti kažeš, voljeno poštovan. Volim tvoje izraze, fenomenalno. Nasmijan. I onda kažu, ej, Marko, kako? Leone, kako to se radi? I to je kontinuirani proces. Eto, nadam se da ovo bilo dovoljno jasno. Ne mogu sad baš da govorim svaku pojedinačnu stvar, čisto, ali... Ali si rekao, takve divne primjere i konkretne i... Toliko se radujem... svetom muškarcu i svetoj ženi koju, koju ti tako vidiš i koju ti tako voliš i koju ti tako vodiš. Vidiš, ja nekada stvarno i dalje u sebi se pitam da li je dovoljno. I to je opet, ali i to je deo našeg mog napredovanja, jer ja sam izgradio duboko u sebi to verovanje da jesam dovoljan i voljen. I onda iz tog mesta mogu da putujem svaki dan i to usavršavam. Da bih mogao to da posle prezentujem. I ja nekada možda od sebe zahtevam više nego što moja sredina koja kaže, pa ti već i jesi, pa ti se tako ponašaš. Ali nastojim, eto mogu da kažem da nastojim svakog dana jer sam svestan da smo mi božanska bića koje mogu da rastu. Ali pazite, rast iz moranja je težak, a rast iz igre... Gdje svaki dan koračaš i kažeš, kako mogu sad još da koračim bliže ka tom nekom mom novom ja? To je veličanstveno. To je to onda igra, ti se igraš rasta. Ali nije bilo lako uvek rasti i igrati se. Nekad sam rekao, što kaže moja prijateljica, dosta mi što duhovno rasta, bre, ne mogu. Znači, kad je turbulentno, kad te sve boli, kažeš, beži bre od mene, čovječe, prestani malo. I kad to kažete, vrlo vjerojatno će stati. Evo, meni je u jednom periodu rekao, ta sve se nekako umirilo. Ali ja sam shvatio, sam opet spreman, e, hoću sad ovo. Ove godine želim da postanem još taj, eto, sveti muškarac koji tako i tako živi. Mm. Ovo što sam malo prije sada opisao. I baš, kako si rekao, koji nju vodi, da, baš je to fascinantno koliko to u nama živi, znači taj muškarac i žena, ali svakome je dužno da u sebi to pronađe. Znači, nema univerzalnog odgovora. Ovo su neke što smo malo prije sada pomenuli, ti izrazi, oni su sigurno te smernice. Ali i te, vidite, i ove smernice imaju granice. Morate vidjeti sada, znači sad, dokle, do kog nivoa sam nežan? Ja bivam nežnost, i sam neko dođe da me mlati. I kao, ja, šta je to u meni? Čekaj da vidim, znači, zašto ja trpim mlaćenje? Verujem da trpim je ljubav.
To nije tačno. Kakva osoba hoću da budem? Hoću bre kod muškarca koji me neguje, voli, ja sam dovoljno snažna, hrabra. E, sad savršeno, vidiš, zlatno doba, ja sam prvi put čuo, ili jedan od prvih puta, Dolores Cannon, neka žena u Americi koja je kao radila regresoterapije s ljudima i često su joj dolazili ljudi koji bi tako ušli u neka stanja nevjerovatna i opisivali konkretno to. Sigurno si ti čuo za to. I govorila o toj indigo deci, kristalnoj deci, deci duge i tako tako. I i kod nje je došla žena koja je obolela od raka, sva nemoćna, muž je tuče, katastrofa, raspada se na zemlji. Raspada se u životu na zemlji. Ušla je u taj jedan proces beznadežno. Znači, rak joj je doveo do toga. Uradila tu regresoterapiju u kojoj se došla na neko mesto takozvanog intergalaktičnog majstora koji stvara živote. Ona je to doživjela u toj svom stanju, izašla iz sa terapije, otišla kući, razvela se od muža ovako, što nije smela godina, plašila se, on će mene da tuče, on će meni ovo... Znači, ali to je... Ona je integrisala tu nekako tu svoju moć momentalno. To se jako retko dešava. Obično taj rad zahteva veću posvećenost. Ovo je bilo... Ona je sišla, odlučila, za mjesec dana je iscelila sebi rak, a onda za godinu dana i godinu i pol napravila neki healing centar, zaradila koliko novca, pomogla ljudima, znači ona je stupila u moć svoje duše. I pronašla svoj put. Sad, možda nismo svi mi intergalaktički majstori šta god to bilo, ali ali svako u sebi ima taj alat. I zato je uvijek vratio se na to. Kako sam ja osoba, kakva osoba želim da budem. I hajde, i svakog dana, srce moje, kako mogu danas, koji korak mogu da učinim da postanem takva i takva osoba, ako ja sad nisam takva osoba. Znači, ja sam u jednom momentu da mi je došla rečenica, put do slobode vodi kroz srce. Ja tad nisam imao slobodu. Bio sam i dalje zarobljen u svojim nekim aktivnostima. Nisam živio kako bih želeo da živim. Nisam imao, ne znam, vremensku slobodu. Nisam imao vreme. Znači, ja moram da radim da bi zaradio. Tako da. E, i onda svako dana bih pitao srce moje kako mogu danas da krenem ka toj svojoj veličanstvenoj verziji mog života. Tako da. I svaki dan po jednu malu stvar. Jedan dan je to napiši nešto u knjigu. Drugi dan je ide u šetnju, treći dan je vežba, četvrti dan pozove ovu osobu, vidi se s ovim, uradi ovo. Malo po malo i pre tako nekoliko godina ja sam došao do svoje slobode. Taj svakodnevni korak po korak po korak, došao mi do mjesta i kažem, ej, ja postao slobodna osoba, čovjek. E, tako možda postaneš i ono drugo, sveti muškarac, sveta žena, čovjek zlatnog doba ili ne čovjek. I to mi postajemo, to postajemo bez truda. Znači, to možemo bez ikakvog truda. Kao što reka, Budina ima ta rečenica, navodno je Budina rečenica. Održavaj svoju baštu uma. Ako hoćeš da u njoj cvetaju ruže, predivne, prekrasne, mirisne, svaku dan okopavaj korov. Šta je potrebno toj bašti uma? Tako mi dolazilo. Znači, okopavaš korov svaki dan, on raste sam po sebi. Njemu ne treba ništa, čovječ, on raste. To bi bile te znači, naše misli, vidi ga ovaj, vidi ga onaj, lako se mi pecamo na to. To je bilo gledanje stalno vesti, televizije, oni tamo, ovi, ono, nama rade i tako dalje. Znači, kopaš taj korov, te aktivnosti u životu smanjuješ ili prosto odbaciš potpuno. Zamisli, kad bismo tretirali nas kao sveta bić, kad bi tretirao sebe i drugi kao sveto bić, svetu dušu, dar života kao sveti dar, ali mislim, to je još uvijek daleko. Ja ovo sad, kad smo nadahnuti, to je lako. Ali ovo nega, kontinuirana higijena koja se održava, stalna duhovna higijena, to je najvažnija stvar u životu. Ja sam ovih dana baš svjedočio, sretnem osobe koje su davno, sam ih, znam da su krenule nekako da rade na sebi. Došle su u neku radionicu, krenule su. Ali sad nisu, ja ih ne viđam godina. I sretnem ih. Ja sam mislio, ako ja radim na tome stalno i ako ti radiš stalno na tome, pa dobro, to svi, to sve tako zarazi. Ja kao, pa čovječe, pa nema ničeg drugog, pa samo to je najvažnije. Mislim, ja vidim da u stvari to je tad bilo jedan put, pa onda došlo drugi put, pa i prođe 5 godina i kao, pa mislim da se odselim. Ništa se ne dešava. Pa to je samo znak da se srce zatvorilo. Ali oni ne radi na tome posvećati. Oni su shvatili kao najvažniji poziv u svom životu. Zašto, bre, čovječe? Pa to je to najvažnija stvar. Tvoja duša je najvažnija stvar koja ima. Ove druge duše, to je najvažnija stvar. Srce majske zemlje, ovo drvo ovdje, ova trava, to je najvažnija stvar. Nema ništa važnije od ljubavi, bre, čoveč. Neko, kako možeš da to, kad znaš već, kako možeš to da pustiš i kao, idem sad da jurim, ne znam,
I tako da, to je mnogo nekako, to sam shvatio koliko je to važno i zato je ovo tvoj rad, tvoj materijal koji je dostupan stalno svima i takvi majstori, takvi učitelji se tamo pojavljaju da je to milina gledati i slušati. I eto, kad se vratimo na baštu uma, korov čistiš, gledaš Zlatno doba, na primjer, uđeš u neku meditaciju, radiš neku molitvu i to svaki dan radiš, nestanog, a sad mi nije do toga. Znači, neguješ svoje ruže ili naravno svoj način, tako. A također, šta je potrebno cveću da bi raslo? Sunce, voda, vazduh i malo đubriva. Đubrivo bi bilo kad dođe neko od nas i nešto nam tako baca đubre prema nama. Tako. A ti kažeš, aha, transformišeš to đubre u đubrivo. To je velika veština, alhemija ili čarobnjaštvo, što ja kažem. Znači, kada to što se dešava oko tebe ne gledaš kao, joj, nikako više ovo da mi se dešava, i u redu je čak i to, ali, aha, kako se ja osjećam tugu, ljutnju, bes, nemir, dobro, dođe taj nemir ovde i ti se posvetiš alhemičaru u sebi i taj nemir pretvoriš u mir. I zasadiš ga tamo pored svoje ruže i ruža još bolje procveta. Eto ti ga Zlatno doba. Divota ti je slušati, znači sve ovo što si rekao toliko duboko osjetim i srce mi treperi od radosti, od maštovitosti, od svih poruka i pouka i savjeta za život na zemlji. Hvala ti za sve što radiš, za sve što činiš, za svakoga koga voliš na način na koji samo duša poput tvoje voli. Ja ne znam što da kažem. Ostao sam bez reči, što bi kaže moje unutrašnje dete. Hvala Bogu da ti ostaneš bez reči. Konačno da ti očuti. Hvala ti mnogo. Hvala ljudi što ste ovo gledali. Uživajte. Šta vam kažem? Želim vam samo najveću čaroliju u ovom životu, a to je mir Božji. Eto, to je to. Thank you.